Pa ja sam svoj talent otkrio onda kad mi je majka kao jednom sedmogodišnjaku gurnula ruke violinu da sviram u Loznici u kojoj sam odrastao. Smatrajući da sam se mnogo odao fudbalu kao velikom poroku, jer sam pun modrica dolazio i prljav stalno, da jedna žena nije mogla se napere ni obuće, ni veša, ni rana koje sam dobio na tom dečijem fudbalskom igralištu. I onda je neki naš prijatelj koji je svirao violinu, njen majka je učiteljica bila. Inače, ona je bila sestričina Jovana Cvić, velikog naučnika. Imala je veliki pedigre, jedna mudra i pametna i plemenita žena do svih mogućih mera. Kako bi da zameni, da ja zavolim nešto drugo, da se manem fudbala. I onda mi je taj čovjek donao neku svoju violinu, jer nisam htio uopšte čujem, pošto je muzička škola tako otvorna bila. Ali kad sam čuo kako taj učitelj svira, neko, sećam se, Srbijanka se zove kolo, ja sam začudio brzini prsti i veštinu izvlačenja tonova i tog tona koji je bio uzbudljiv, koji nije bio truba, nije bio harmonika, nije bio vulgaran, nešto drugo. Škripao je i plakao i jecao i pevao kao malo dete da rasturacimo. I onda sam se zapalio i konačno pošao u muzičku školu. Pritom mi je trebalo 2 godine da svoju futrolu od violine stavim pre časa na fudbalsko igralište, pa kad mi je polomila lopta 2-3 puta, onda sam malo i batina dobio. Ali mic po mic, ja sam počeo da se zaljubljujem u jednu gospođicu, kraljicu instrumenta violinu, zato što je moj otac tada kupio, bila je jedan radio Kosmaj. To je kupio, ko je tada imao, to je bilo ko da mu pokloniš automobil najveći. I umjesto da pobegne iz pakla u raj, u fudbal, imao je srpski inat u sebi i ipak pokušao vizualizacijom sebe kroz velike svetske violiniste. I onda sam uspeo sam užasnim naporom da proizvedem nešto slično taj vibrato pokretima ruke leve, da dostignem taj ton koji su odmah zapazili u muzičkoj školi. U 12. godini ja sam već bio prvak kuže Srbije. I onda se grabili profesori ko će da me u Beograd dovede. Ali onda je došla gimnazija, onda su preokupacije druge vrste došle. Krahovi sa matematikom i sa čudima. Ja sam sve kako prebrodio, pa sam se pri kraju velike mature i zaljubio u Loznici. Pa je moja izabranica htjela da ja budem arhitekta i ništa drugo, kakav violina, kakav fudbal. Ja da odem u Ljubljanu, jer sam pao na prvom ispitu, smatrajući da lepo slikam. Arhitektura znači znati statiku, znači znati matematiku. A kako Zahar nije ni dan danas siguran ni u tablicu množenja, put arhitekture bio je uzaludan. Neki dan moj unuk pita koliko je 9 puta 6, trebalo mi da proverim na digitronu. Koliko je to? To je smešno, ali žalostno. Prva ljubav završila time što sam ja otišao u Ljubljanu i osim predvodničke obuke i crtanja slobodnog, pao sve ostale predmete po prvoj godini. I da bi to kompenzirao, upišem se u fudbalski klub Odred u Ljubljani i oni me odmah prime. Međutim, nije bilo tada plaćanje i ostalo, i ja sam razapet na dve strane u jednoj zemlji koja je bila sve drugo od ne Srbija, shvatio da ću umreti od grada. Zaista sam dobio zapaljenje pluća, jer sam me hitno vratio u Beograd, a pošto sam otac Crnogorac, normalno da me gurnu na pravni fakultet. Izgubio je godinu dana u svojim lutanjima. Što zbog ljubavi, što zbog svega ostalog. Po povratku u Beograd upisao se na pravni fakultet i zavoleo ga. Pravni fakultet mi je bio priča o nečemu, o odnosima između ljudi, priča o nekoj uređenom društvu koje mi je falilo. I sve ispite sam položio, ali violinu nisam puštao iz ruku, bilo je subotom. Pokaži šta znaš, i onda je Đorđe Marjanović, Miki Ivramović su pevali, i onda talentovani student.
I mene su gurnuli da sviram, a tad se pojavio Helmut Zaharijas. To je bio džez violinista nemački koji zapanjujuće svirao evergreen melodije sa elementima džeza, što je mene preokupiralo potpuno. Ja sam to imitirao tako vešto, pošto je, sam imitirao i one violiniste pre mene, pre njega. I sa tolikim oduševljenjem odsvirao to na toj priredbi, da su me i ovi veliki umetnici, Đorđe Marijani, svi, hitno da ideš u akademiju, hitno, ja sam se obrao u Lo Libaru, koje je bilo društvo Centralnog komiteta omladine, i video da velika audicija koja se jednom godišnjom državala, po 150 ljudi dođe, i svi sviraju narodnjake, frule, harmonike, violinisti, samo cepa Radio Šabac. I ja, pošto sam video da tu nemam šta da tražim, jer sam sa gnušanjem odbio da to sviram, ne iz rasnih predrasuda da to svira i samo crnoputi građani naši, nego jednostavno smatrao sam da je popularna muzika, pop muzika današnja, daleko bliže klasici koju sam ja želao da postignem taj nivo. I onda sam u hodniku, kada sam trebao da sviram, nastala je pauza, ja sam u hodniku počeo da sviram Bugi za gudače i vidim, otvara se vrata, komisija glasala o onim koji su pre mene svirali. Jedan čikica sa Novačara me gleda i zatvori vrata, osluša do kraja, završim. Proziva i moje ime, ja kažem, izvinite, šta sviram? Kaže, ništa. I se položio, kad? Malo pre, kaže, u hodniku. To je bilo Rajda Šarević, šef Radio Beograda, bio je Boki Milošević i tako dalje. Tako je krenula moja karijera. Ali umjesto džez violine, ja sam u Lo Libar morao da sviram, naučio sam i usavršio tu narodnu muziku, ali ne putem instinktivnim, ono što ti serviraju. Ono što je servirano u Lo Libaru i u Kolu, recimo, to je zaista bila izabrana od velikih stručnjaka, prava izvorna muzika. I ona je mene zanimala, do te mere sam ja počeo da istražujem i konačno shvatio da u mom Podrinju, da je tu početa najveća epoha prepoznatljive narodne muzike koje je komponovao. To su bili Cicovići u Šapcu i Amzići u Loznici. Cicovići su tvorci i Svilenog konca i Nizamskog rastanka, koje su mnogi prepisivali Carevcu i onda, pošto sam ja kod njega svirao honorarno, a bio i pravnik, a i on mi je rekao, slušaj, pa kaže, rekao, kako će kad Carevac se digne vama, vaše gudalo kuda nema kraja. Vi kad svirate violinu, ja ne vidim kraj, kad to promenite to? Je li, kaže ti, Šporćo, odakle ste? Pa kaže, ja sam iz Podrinja. Pa kakva ti je geografija Podrinja? Ja kažem, kom je čak i ded Jovan Cvičić? Sram te bil. Kakva je Srbija? Pa kažem, ovako, pa ovako. Pa da bome, tako je moje gudalo. Nema kraja. I onda smo se smijali i onda mi je rekao, znam da ja to iz srca i dobro i tačno sviram. I ja to nisam nikad komponovao, ja ništa nisam komponovao. I on mi je rekao da je narod toliko toga što ne može ni da se postigne da se odsvira i s njim i napravio da nema potrebe da se traže novi kompozitori koji su uglavnom sumnjivih kvaliteta. Ali ako neko napiše reči, a ja sam tad pisao i pesme, Bog zna kako dobro tekstove, kao ti što si, e, onda će to ostati za večnost. I tako su nastale ove pesme i to je kratka priča o mom opusu. Kasnije su dolazili sa raznim periodom mog života, svirao sam džez u Brislu jedno vreme. Sad sam želao da budem ne više ni zabavni pop svirač, nego sam hteo da budem džez svirač. Onda sam Stefana Grappellija, možda ste čuli za njega, najveći violinist francuski, toliko dobro imitirao, jer to što mi je ostalo sposobnost da izimitiram iz detinjstva, držalo me stalno, ali ne da ukradem nešto, nego stil, način sviranja, način fraziranja. Ja sam postao vrlo popularno tamo i mogo sam biti džez violinista odličan. Ali mi ni to nije bilo dosta. U nekim teškim momentima mog života uvek mi je nedostao Jaše, Hafez, Jehud, Ime, Juhin, klasična muzika, Bach. Kako bi... Mi smo imali samo Ukrajinca koji se približio kvalitetu srednjeevropskih
kompozitora kao što su Mađari imali Belu Bartoka, da ne govorim Poljaci Chopina, Nemci Mozarta, Austrijanci Mozarta, Nemci Baha i Beethovena. I onda sam jednog dana u jednom teškom trenutku, kad sam mislio da sam sam ostao na svetu, krenuo na nekom klaviru koji nije bio ovakav, nego neki krš, da polako slažem svoje kompozicije, male sonate, za violinu, pa za čelo, pa za glasove i tako dalje. I onda sam to radio godinu, dve dana, uz pomoć profesora, mog prijatelja, pokojnog gospodina Šureva. Ja sam to pretočio u simfonijski partiture i 1998. godine bio je konkurs za otvaranje olimpijade mladih u Moskvi. I ja podnesem, trebalo je 10 kompozicija, tih 10 kompozicija pošaljem note preko mog druga jednog iz Loznice koji je bio tamo, imao radio u velikom našem jugoslovenskom preduzeću. Ne nadeću se naravno ničemu, to je moj prvenac bio. Možete zamisliti iznenađenje kad mi dolazi depeša i kaže uzmite karte, u Moskvi vas čeka simfonijski orkestar i Bolšoj teatar. Bolšoj teatar za ove koji ne znaju i koji vas slušaju. To je vrhunac kvaliteta orkestra i solista. Plus baleta. Dakle, najveći stepen do koga čovjek može da dođe. Ako on pristao da svira te kompozicije, onda sam ja bio negdje u takvom vrsti ludila da sam smatrao da ovo nije moguće. Dalja priča je sljedeći avion, mene vode u salu gde su Rusi već dobili note, sede članovi Bolšoj teatra, solisti Igor Golovčin, veliki dirigent njihov, i mali fudbaler razbijenog nosa i violine, sirotinja sa rasopanim cipelama starim, kolenima, kako sam sebe video, doživljava to da ustaje 130 ljudi kad ja dolazim, gromoglasno aplaudirajući. I onda kad sam čuo šta sam napisao, ja sam mislio da se Bog našalio sam. Da me je pozvao za trenutak gore, da me zadržao u oblacima, neko sad kad me spusti, gotov sam. A to je moglo da se desi na premijeri. Na premijeri sam doživio takve ovacije, kakve retko koji kompozitor ikada, dok je na Beograd padale bombe, moje su kompozicije osvajale Rusiju. Da bi kruna svega bila, nekad je samo Vukarić od Akademije nauka Ruske dobio počasno članstvo i dobio pohvala velike. Iza vas stoji pohvala koju sam ja dobio od Ruske Akademije nauka skoro 200 godina kasnije. Srbi sve opraštaju osim velikog uspeha. Kako Zahar kaže, svi su bili veći od mene. Ja sam proputao 2 puta Globus. Ja sam svirao u Madison Square Gardenu. 2 nedelje bio najveća zvezda Njujorka te 2 nedelje. Sa Lolom Ribarom. Sam bio dirigent i solista na violini. Pa sam u Sidneju bio, pa u Mongoliji, pa u Rusiji. To su sve sale vrhunske, gde smo imali neverovatne uspehe. U Kini smo bili, kad niko nije smeo za one kulturne revolucije, Lola Ribar, da uđe tamo. Sve to zahvaljujući Lola Ribar, koje je nešto što je pospešilo moj talent da se razvije. Jer tu su bili pametni ljudi koji su zaista prenosili svoje znanje, ne štedi mice. To je i Krsmanac takođe i sva druga kulturno-umetnička društva, kojima se mora skinuti kapa i mislim da se na njih nedovoljno obraća pažnju danas. Ove priče možda nisu interesantne i nisu uobičajene za vaše emisije. Ali nekad, poneka istina, treba se pojaviti na televiziji koja može biti zanimljivija mnogo nego pričanje. Ja sam, kad sam ja napravio pesmu, svi su padne.
nikad nisam znao da će neka moja pesma biti hit. Nikad nisam ni pravio nešto što će biti hit. Ja sam ono što osjećam stavljao na papir, dovoljno sam bio pismen da to zapišem, da to produciram i napravim prema jednom osnovnom pravilu. Ne slušaj, ne gledaj i ne misli ni o čemu šta drugi prođe. Radi svoje, ako prođeš, prošli si. Eto, to je. Najteži trenutci, recimo, kad se udaljiš od dece, recimo, koju si imao s nekim, ili neka bolest u porodici, ili smrt nekog člana porodice. Dakle, nečega što ti je najdragocenije, kad to izgubiš za kratko ili delimično ili potpuno. Onda iz te tuge mogu da se rade dve stvari, velika depresija, duga, ili da se kreativnošću ta depresija izleči time što to pretačeš u neko umetničko delo. Ja sam to činio nešto jedimice, jer ne mogu da trpim ni tugu, ni nesreću, ni depresiju. Nešto uglavnom u muzici, koja je glavna vokacija, ali nešto u slikarstvu. Imam tih slika koje su, nekoliko izložbi je bilo, ja nikad nisam otišao na otvaranje tih izložbi. Ja smatram, ja sam muzičar, šta imam, ko hoće da gleda moje slike, i onda je bilo smešno. Ovde, utornikom, ja sam kuo čuveni pasulj. Bolji sam pasulj kuo nego čardaš, što sam svirao ovaj mađarski. Smislio sam pasulj koji ne nadima, zbog toga što sam ga kuo u mešavini čaja od nane i kamilice, sa dozom bikarbone sode, nešto sam i ja hteo da neku kompoziciju da napravim, i to je uspelo, i svi slikari su dolazili kod mene, uključujući Miću Popovića, koji je Lozničanin. I onda sam ja uzvratno bio u njihovim ateljima, pošto sam video kako oni slikaju, počnem i ja. I oni kažu, došli smo jednog trenutka na jednoj zadnjoj pasuljijadi kod mene, pita jedan od slikara, Milić od Mačve, pošto se malo podnapili dobro i posle dobrog pasulja, šta mislite vi? A svi pričaju svojim slikama, najbolje, najbolje, najveće. Dosta mi je da slušam. Evo, da idemo svih nas pet vrhunskih slikara, da izložimo u Narodnom muzeju sa svom reklamom svoje slike. A Zahar neka dođe kod konja i nek mete na neke nogarice pet svojih slika. Šta mislite, koje bi najpre kupili? I svi ugledali, kaže Zahar. Kaže, zato što je narod primitivan. Kaže, nije nešto vi blesavi. A to je stvarno smešno, jer porodite se s njima u slikarstvu, to je isto tako koja, kada bi to bude Ronaldinho ili Ronaldo ili tako dalje, Messi. To su te priče, male slatke, sećanje i tako dalje. Inspiracija, pored svih ostalih, ja sam rekao, tuga je možda biti inspiracija. Ali uvek žena, za muškarca. Uvek ljubav prema ženi u čoveku stvara situacije da on prevazilazi samog sebe. Čak moj nos, koji nije savršen, ispada mi fenomenalan kad ga obličim i radim se o lepoj ženi. Dakle, lepota je samo što duša prosanja, kaže Dučić. Vole se sto jela, zavisi za koju trpezu sedneš i koji ti daju. Ali društvene regulative ti ne daju da menjaš trpeze tako brzo. Ako jedeš nešto ceo život, imaš da jedeš do kraja. Ili dok je to moguće. Onda se premestiš za drugu trpezu. Nego ono što je razlika, što se ljubavi drugačije doživljaju u ranoj mladosti, pa onda u zrelom dobu i kad si stari čovjek.
Najbolja je ljubav zrelog čoveka, zrele žene. Tad su ti sve zablude jasne potpuno, jedan drugom nemate šta da sakrijete i onda ili se volite ili se ne volite. Ako se kaže ljubi se samo u mladosti, ne. Zaljubljuje se u mladosti, a voli se kad čovjek odraste i kad stane na svoje noge i počne zrelo da razmišlja o životu i o sebi. Kritikovanje i traženje mana, to je osnovna stvar koja čovjeka sputava da voli. Ne voli se ono što neko ima velike noge, mali nos, male grudi, velike grudi. Voli se jedna iluzija o osobi koju voliš. Jer sve što volimo, smislili smo sami u glavi. A to je naša prošlost i sve ono što je u našim glavama je satkana od događaja iz detinjstva koje te formiraju da voliš određen tip neke devojke ili devojku da voli određen tip, neki tip određenog čovjeka. I nije čudo, kaže, ljubav na prvi pogled, to ste čuli više puta. To nije tako, apsolutno netačno. Jednostavno se sudare dva atoma, oton i proton koji se dugo tražili i sjedine se, jel te je to to? A to su vrlo retke stvari. Evo, Romeo i Julija, poema, divna, komad koji je Šekspir napisao, to je najbolji dokaz o tome. Nisam ja bio zaljubljen ni u koga. Ja kad sam se ženio, ja sam volao te žene, na neki način. Ili sam smatrao da ću ih zavoliti. Posao te ujedini, zajednički prolazak kroz život. Ti zavoliš čovjeka za koga si se zaklala 100 puta da se nećeš ne poljubiti, nego ni za ruku uhvatiti. Upravo takvog zahvali. I upravo su to najbolji ljudi za ženu. I obratno. Tako da nekako je priroda ili Bog dao šansu svim živim bićima da mogu da vole, da se vole, da se razmnožavaju i da produži život. Kad je deda lomovao u Šapačkom stalo lova, paljeni su polimileji u svi 9 carski soba. Paljeni su polimileji u svi 9 carski soba. Sreo sam jednu ženu koja mi odgovara pre svega po emociji, po izuzetnom čistoći uma i tela. Lepa žena koja se zove Marija, radi u opštini i s njom sam zadnjih 11 godina bez, sa malim prepirkama, u običajnim kaćemo ili sad ćemo, ali uglavnom to vreme smatram jednim od boljih perioda svog života. I danas sam u njemu, vidjet ću kako stojim danas, pošto smo se juče malo sporečkali. Zahar kaže da je najsrećniji bio kada je bio zrno peska. Nijedna stvar nije istina osim onoga što ostaje iza nas. Umetnost je neponovljiva, a umetnik privilegovan. Deo njegovog duha ostaje posle njega kroz dela koje ostaju da žive. Zato što su ljudi promenljiva kategorija, a naravno su onda promenljivi kad ih teskobe života i strah pred budućnošću teraju da budu ono što nisu. Da izdaju prijatelja, da slažu, da otmu. Na što su prinuđeni radi održanja egzistencije. Tako da u doba tri musketara, jedan za sve, ili svi za jednog, više ne postoji. Uopšte, odavno već. Prijateljima se nazivaju ljudi kod kojih hoćeš nešto da postigneš preko njega, odmah ga nazoveš prijatelj. Mi smo prijatelji. Koliko puta, 4 puta se popili zajedno nešto, ispričali do balvici ili gledali fudbalsku utakmicu. Ne kažem da prijateljstvo ne postoji, ali za njega jednostavno nema vremena. Posebno nema iskreno prijateljstva među ženama, što se više očekuje. Jer žene su emotivnije od nas, više se ljube, grle, plaču jedna drugom u naručju i za čas nađu neku manu, odmah se prebrati, predebivati. Ona, pa ti ne znaš ko je ona i tako dalje. Ne znam da li sam upravio, nisam. Žena nisam, ali tako mi se nešto kaže. Smatra da je teško naći pravog prijatelja kao što je teško pronaći redak dijamant.
kad dođe do nekog statusa koji je novčani iznad tvog, onda se pretvori u čovjeka koji leči komplekse na tebi, pozove te na ručak pa te ponižava. I neke stvari govori, onda mu skrešeš u lice ono što nisi hteo, nisi trebao. Jednostavno, novac izmeni čovjeka neverovatno. To je porok koji gori od kocke. Koji gori od... Najveći porok je žudnja za vlašću, pa onda novac. A posle toga su droge i druge zavisnosti. Tako da ti ljudi koji se menjaju i koji menja novac, nikad nisu imali dovoljno čvrstine, ali u ovoj zemlji koja je bila siromaška ceo svoj vek od Nemanjića do danas, nije ni čudo što sa sredstvima komunikacije preko televizora ili ne znam nije drugih sredstava ljudi vide kako drugi ljudi žive i onda kažu pa zar mi ne bi jedno mogli za jednog ovog života koji prolazi tako isto da živimo. Iz toga se javlja požuda, iz toga se javlja ambicija. Ambicija kvari prijateljstvo. Prvo pokvari tebe, pa pokvari i prijateljstvo. Ko što trula jabuka pokvari sve ostale. To psihijatri ili psiholozi mogu bolje da objasne, ali ja lično mislim da je borba za egzistenciju krivac ove trke imati, a ne biti. Biti to treba da bude u svesti svakog čovjeka, da postaneš čovjek. A imati, to je stvar sreće. Grupa Slatki greh je napravljena sasvim slučajno. Ja sam bio u Banjiku u Viljači, gdje smo se mi kupali, to je blizu Loznice, jedna plaža. Tam bio neki auto kamp koji je bio popularna plaža letnja. I došao sam na vikend kod roditelja, ovdje na Drinu da se kupam i neki tip bradati sedi. Vidim, priča o muzici, sad se zaneo. I kažem, jel izvim, rekao prijatelj, jesi ti muzičar? Jesam, kako zoveš? Kaže, Franki. Pa nisam za mene, za nas, za Lirašov, nisam rekao nikad. Pa tu, pa ja znaš tako, pa lepa brana, pa to je čudo, mi čudo pravimo, cela Srbija dolazi. Što ne dođeš, znaš? Rekao, doći sigurno, tu mi je vrat, rekao, pa vjerojatno će doći. Rekao, imate neku ploču? Ma kakvi, kažu, od Hochstaplera da imamo ploču. Su sve kriminalci u Beogradu, ti kompozitori. Ne znam, ni ja, od Tozovca do onoga Aleksandrića, ne znam koga nisu prozvali još. Ja kažem, ja mislim da je od njih onaj Zahar najgori. Otim reči iz usta. Ta je najgorija, vidimo, mene ne poznaje uopšte. Rekao, ja sam čuo da je on kriminal, lopuža, neverovat. Rekao, čuo sam da je pedar. Totalni, otko znaš? Pa rekao, zna kako, ne znam. A čuo si, pa da, i ja sam čuo. U tom prilazi Kenar i kaže, Zakar, hoćeš jedno pivo još? U mene pogleda, pa kaže, osuže glav, kaže, nikome ovako nije prešao život. Znači, nikad me vidio u životu nije dotle. Kasnije je Mrena došla u Taš Majdan da peva kod mog prijatelja, Vlade Cvetkovića košarkaša, koga sam ja preko kompozicije koje sam Oliveri Buču pravio i njenog muža ustoličio da budu zvezdi potpomogu, recimo. Da bude generalni sekretar Crvene zvezde i da on napravio karijeru. Ali on je pre toga držao Taš Majdan. Kafanu gdje je lepa Brena došla i sad je Beograd bio pun tih dođoša, migracija bila velika, koji su sve vidjeli kafani, a ne da harmonikaš Jaše neka bede, velika pevačica s dugačkim nogama, ona jadnih jeca iz svira, taj što je bio, Jašen to je Saša Popović, a moja diva jehačica bila. I drugi stvari, menjali su, svirali od svega pomalo. Sve to bio jedan bućkoriš, ali nešto su se nije događalo u drugim kafanama. Dobro zvučenje, dobri su bili. Sviraju devetu simfoniju, odu radosteno parče. I čovjek, svi mediokriteti koji su nešto čuli u muzici, jo, znaš što, sviraju ljudi Beethovena, čoveče, sviraju Abba, ne znam nija šta. I onda me dovuku da njoj pravim pesme i jedno jutro ja odem, ajde. Pojavi se jedna dosta zgodna
prevelika za sve moje standarde žena. I ovako jedna mlita roka, dobra. Uopšte meni ni pogledala. Ona bila nezainteresovana potpuno za bilo kakvu ploču. Ali bio sabor pevača i onda sam ja navalio ovaj da bi ih zadrojili, su mi pravili posao dobar. Oni, da se napravi za njih, ja nisam, odbio sam. Ono što su oni pevali nije bilo na nekom mom tadašnjem nivou. Znaš, kad je Lepa Lukić, Silonar Menulić i ove, ja sam tu gađao neke velike zverke. Međutim, ovo je bio do te mere uporan i konačno sam izdržao dok su bili u Beogradu, ali oni odu u Kikindu. I Vlada sa novim autom da me provoza do Kikinde i ja, šta da im napravim za Beogradski sabor da to prođe? Kad nisu prošli onu, sve one faze razvitka da budu vrhunski pevači. I onda setim da sam bio je neki zeleni kabare preteča Žike Šarenice, nekad pravio satirične pesme na migracije, selo, grad i tako dalje. I onda Čačak, Čaj, Mile volio disko, a ja Kolo Šuma disko. I ja napravim Čačak, Čačak, nešto mi Čačak, Mačak zvučalo. Pesma je nastala na mom levom kolenu dok je Cvetković vozio do Kikinde. I melodije i sve napišem, ja sam dosta pismen, napišem i note. I onda sam im pokazao tom Narviku hotelu, koji su oni sa velikim sumnjama ovako gledali. Pesma neobična, potpuno van tipična. A ja sam shvatio da je to jedini način da skrenu pažnju sebe. Celo popodne smo mi to vežbali. Saša pokušava peva drugi glas. Dan danas mi zamera što sam rekao, ti da ćutiš, ti ne znaš da pevaš. I onda uveče su negde pred kraj italijanski loci svirali su oni italijanske pesme. Lašate mi, Laša mi kantare, ona pesma. I ne znam šta još, o sole mio i tako dalje. Ali ovi italijanski lovci koji su tamo lovili, jedu i nisu obraćali uopšte pažnju na to. Jer je vjerojatno izgovor bio takav da su vrlo šta malo razumeli od toga. Ali onda su ovi najavili pesmu novu i kad je počeo ča-ča, odjednom se zaledila cijela kafana. To je neka intuicija čudesna koja italijanski lovci prestali da jedu. Pet puta ona ponovila to. I ovaj kaže, ovi će da naprave čudo. I kad je bio sabor u Beogradu, najveći festival tadašnje narodne muzike, sad izlaze to Zovac, Toma Zdravković, Lepa Lukić, Zorica, cela elita pevača. Ali kad se ja pojavila sa Čačkom, publika je, jedni se smijali, drugi dobacivali, tri četvrt pantalone, velika barbika, što bih ja rekao. Ona je skladna i ima lep anfas i drska, poprilično, s pokretima. Publika je urlala. I ja odem dole, posle toga samo se pričalo o toj pesmi. I meni neki Miki, novinar tadašnje TV revije, kaže, molim te, Zahare, ja sam dužan da ti napišem, da sam ti obećao nešto. Šta da napišem ovome? Kaže, ovo je kraj tvoje karijere. Viš da se smeju ljudi. Rekao, napiši, Brena je hidrogenska bomba. Neću to da napišem. Rekao, dužan sam ti, namestio sam ti dve rive, sećaš se, dva pažnje. I on je ispoštovao. Brena je hidrogenska bomba, ali u podnoslovu tvrdi njen stvaralac Milutin Popović Zahar. Nije prošlo tri meseca, sva Jugoslavija je treštala od Čačka. I tako je krenula lavina, dok nije došlo taj Mile voli disko, jedan dan života živjela Jugoslavija. Gde su i strane države, ja sam u Bugarsku bez pasoša prelazio, znali mi i Rumuniji i u Bugarskoj. Onda su mene eliminisali, pošto su smatrali da nije redu. Napravio sam im posao, zašto ja zarađujem kad sam ja već dosta postigao. I ta lagana prijateljska saradnja je ostala, ali samo na distanci, da se ne mešamo njihove honorare, što su bili potpuno pravo. Vidovdan, svakako. Zato što je napravljena tako da ne izaziva neki jeftin patriotizam, nego priča jednu istinu
u vrlo malo reči. Ja sam to komponovao na zahtev Srpske pravoslavne crkve dok je bio živ patrijarh Pavle i koji to slušao i koji se toliko oduševio da je poljubio ruku izvođača. Kompozitora niko je tu i ne pominje. Oprosti Bože sve naše grehove, junaštvo, daruj ćeri sinove, to je cela poenta. Interesantno je da tu pesmu peva ogroman broj solista i orkestara i vojnih i sveštenih u Rusiji, u Belorusiji, u Grčkoj, u Bugarskoj, čak u Peru. Neke od interpretacije su takve da možemo da se postidimo s onim što smo snimili ovdje. No, ja mislim da je to jedna od najznačajnijih pesama za sva vremena, kao što je i Kosovo za sva vremena tema. Večna. Put voda krenem, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. To se redovno dešava, zato što jedino na našim televizijama postoji jedna stvar koja je potpuno protivzakonita. Kad se emituje pesma, onda se napiše pre svega ko je komponovao pesmu. Kod nas niko ne kaže Ivanova korita Zaharova pesma, nego Merimina pesma. Ili vino toči, a vino ne pijem, Miroslava pesma. Nisam ja jedini kome izostavlja ime i prezime. To se dešava i drugime, svi se bune i svi znaju da je to protivzakonito, ali televizije se ne obaziru. Vino točim, a vino ne pijem, srce imam osjećanje. Jedna od mojih kapitalnih pesama, još za vreme Tita, bila je Od Vardara pa do Triglava. To sam ja komponovao na temu jedne makedonske pesme koje je Sarajevski doneo, ali ja sam da je prevedem na srpski i da napravim srpsku pesmu od makedonske i onda sam ja rekao šta će mi srpska pesma. Napravit ću Jugoslaviju, napravio sam originalnu pesmu Od Vardara pa do Triglava. Pozvao Danila Živkovića, pokojnog, i njegovu ženu Veru da to otpevaju. S njima sam sarađivao. Pesma je u početku doživjela takve kritike, kako se neko usuđuje, ili onda neki lažni borba protiv takozvanog. Sve su, što se peva i komponuje, oni su smatrali šundu. To je takav trend bio i tako dalje. Međutim, jedan od trubača i pevača koji je svirao u orkestru, to izvede Titu na galebu. I Tito kaže, pa ovo je krasna pjesma, Bože ti majko, pa ovakva nam pesma treba. Sutradan sve listovi. Kapitalna pesma, najbolja pesma. Znaš, to pokazuje i uopšte karakter naše štampe do dan danas. Šta vlast kaže, to je trend. I tog trenutka je počela Danilova pesma. Danilova pesma. Jer on peva. On je čak dobio orden za tu pesmu. Ja sam bio negde skrajnut s puta, kao da nisam ni komponovao ništa i tako dalje, pa čak mi je falsifikovani potpis, dodato je njegovo ime kao koaranžera, maltene kompozitora, u obradi te pesme, obraditelja. I tako dalje, to je jedna od tih pesama. Da vam ne govorim za Ivanova korita, prisvajali su je te izvorna, te nizvorna, komponovaj, te komponovaj. Svilen Kunac, dan danas pokušaju mudrolije da pripišu Carevcu. Carevac je moj veliki učitelj, bio i prijatelj. Ja sam njegov poštovalac bio. I rekao, ja nisam, sine moj, komponovao ni jednu pesmu. Šta će mi kompozicije, kad ne mogu da odsviram sve pesme koje su vekovima izdržale probu vremena. Sve što je lepo, narod je već napravio. Ali ako neko uspe da na Svilen Kunac, Nizamski rastanak i Marš na Drinu, to su njegovi instrumentali, napiše reči, onda je to pun pogodak, ali da reči budu dostojanstvene i da ih obradi tako da narod čuje svu lepotu toga o čemu pesma priča. Pošto si ti pravnik, a ja sam pravnik, ja mislim da si ti najpogodniji. Ja sam taj
amanet, evo, piše ovde, ispunio amanet careca. Izvršio i sve tri pesme, napravio od kojih je najpoznatija Svilen konac. To je interesantna jedna priča. I ma koliko ja puta ponavljam, stalno je nanovo i nanovo pitaj. E sad, ovaj, to je u ovom prvom delu pitanja. Krađa i prekrađa bilo je u večita davna vremena i sadašnja vremena. Međutim, nikada se nije brže živelo i nikada nije novac bio potreban tako hitno ljudima koji bilo šta rade. Tako da je krađa pesama od melodije od Grka prerasla u krađu od Azerbejdžanaca. Ne znam od koga, još od plemena Inka nisu tražili pesme koje bi obradili i potpisali. Eto je ono što je jako gadno i prljavo. Tako mnoge pesme koje pevaju naši poznati pevači imaju sasvim drugi tekst, ali neko se dosetio i sad tužbe pljušte od Izraela pa do Grčke i tako dalje, protiv pevača i tu se uvek neke nagodbe prave, ali sve je to jadno i žalosno. Mi nemamo pravih stvaravaca više, jer je vreme do te mere urnebesno ispunjeno strahovima za budućnost, gde ljudi gledaju da grabe kao da je sudnji čas svaki dan. On iz pesimističke postavke, to je sve u našim mislima samo. Jer politika je uvek bila puna sukoba, puno je bilo ratova, puno je bilo nesreća, puno je bilo i svega ostalog, poplava, elementarnih nepogoda. Danas imamo smanjenje ozonskog omotača koji ugrožava čitav naš život zbog emitovanja tih gasova od automobila i tako dalje. Pa onda vidite ove poplave, vidite ove promjene vremena. Sve to nešto nije normalno i to deluje na psihu čovjeka. Kakve veze ima s umetnošću? Pa ima. Umetnost bilo koje vrste stvara se u potpunoj tišini i u mirnoći. Zašto su stari slikari i kompozitori stvarali remek dela? Gde je sad novi Mozart? Gde je sad novi Beethoven? Gde je Bach? Gde je Čajkovski? Nema ih više. Ne zato što nema talentovanih ljudi, nego što su vremena takva da nema te smirnosti, jedne tišine, jedne mirnoće u kojoj se stvara, u kojoj Bog došaptava sve onom koga izabere da bude kompozitor i njegov miljenik. Ja se ponosim jednim drugim darom koji sam dobio od prirode ili od Boga. Ja nikad nisam seo da kažem sad ću da napravim hit i sad ću da napravim nekom pesmu pa ću zaradim pare. Ja sam s poljašnjim elementima, malo sam rekao o pesmi Vidovdan, bio potaknut jednom nepravdom koja nam je učinjena otimanjem tog Kosova i tih svetinja koje se zaboravljaju, ruše, pale. Zatim ljubavlju prema pokojnom našem velikom patrijarhu Pavlu, koji je bio pravi živi svetac još za život. I onda sam napravio za 600 godina od Kosovske bitke 10 najlepših pesama za 10 najboljih pevača. Najbolji po znaku navoda, to birala produkcija Ploča, ali na toj pesmi nije samo Vidovdan, još mnogo lepih pesama. Kako stvaram to? Ima jedan kutak, jedno parče poda, tamo u drugoj sobi, koje ja uvijek pogledam sa zahvalnošću. Mučio sam se, jer sam imao nedelju dana da 10 pesma napravim. Ali ogromna ljubav prema toj prošlosti i opijenost to našim slavnim vremenom kad smo značili mnogo i bili puni dostojanstva, jednostavno mi je dalo strahovitu snagu da ja u 7 dana napravim 10 praktično mojih remek dela. A Vidovdan sam čuo za zadnju, nikako mi nije dolazilo, 2 dana pred snimanje, seo sam od muke na pod, uhvatio se za glavu i kao da mi je Bog negde poslao znak, Vidovdan mi je on ispričao ceo. Ja sam samo napisao prvu strofu, melodiju, odmah sve. Brzo sam došao u PGP da se zakaže snimanje, to je krucijalna vodeća pesma. Međutim, Vesna Zmijanac koja je to trebalo da peva, onda je bila hit, ona pevačica, i niz njih su potpuno odbilog.
To, pa kako je on čovjek, kako šta tu Vidovdan? Ja ne kritikujem njihovu neobrazovanost, da nisu ni znali šta je Vidovdan. Nego jednostavno, ako nema nekih ljubavnih lastinih scena, to nije pesma za hit. I onda tadašnja supruga moja, Gordana Lazarević, morala i shvatila o čemu se radi, otpela je pesmu koja je postala hit za sva vremena. Eto, to vam je jedna mala priča kako se nešto spontano stvara, ako ima ljubavi, ako ima motiva i ako čovjek radi ne za novac, nego radi za svoju dušu i za nešto što ni ja nisam znao šta će biti od tih pesama. To vam je priča, možda će se nekom svidjeti, možda ne, ali to je moj život, my way. Znate tomu Frankiju pesmu. Možda sam grešio tu i tamo, ali ja sam išao svojim putem i to je bio moj put životni i tu nema šta da se doda ni oduzme.